Marta je bila običan pas. Lajala je i, al posle supe sa slovima odjednom je progovorila. Na putu do Martinog stomaka slova su se izgubila. Završila su u njenom mozgu i... Dogodilo se čudo. Sad govori. Reci mu, kravice. I govori. I priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za večeru? Pa ponovo. Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. Ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savet želi da ti da. Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pitaj je. Marta će ti reći sve jedina. Probaj, 1, 2. Posebna. Ona je pas koji govori, priča i pita i... Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nemam dakle. Marta je pas koji govori. Odlazak komšiluka. Divna. Sigurno pričaju o meni. Zar ne? O tebi, sanjaj. Uzeli smo ga iz skloništa. Skloništa? Mora da štene, mora da bude. Bokswood je napokon dobio pravog ljubimca. Hajde, Skitko. Idemo da pokažemo novom klincu uže. Hej, društvo, dođete da pozdravite novog komšiju. Da, možda ćete biti drugari. Drugari? Naravno. Vaši prijatelji su i moji prijatelji. Sada čekaj, pre nego što se upoznate, obećaj mi da ćeš biti druželjubiva. Zar nisam uvek? Druželjubivost je moje srednje ime. Obećaj da ga nećeš diskriminisati zato što je drugačiji. Diskriminišem nekoga? Ja? Kada sam to uradila? Kada diskriminišeš nekoga, to znači da nisi dobar prema nekome zbog njegovog izgleda ili zbog toga odakle je. Ja nikada ne diskriminišem. Marta, obećala si. Šta da radim? Mačke bude zver u meni. Imaš predrasude. Nemam predrasude, ja samo... Hej, gde ćete sa tom stvari? Pogledaj ga, tako je divan. Tako je sladak. Ne mogu da verujem da ga je pustila u kuću. Zašto ne bismo pozvali sve mačke da se igraju? Stvarno? Da pozovemo Nelsona? Pravit ću se da nisam čula primedbu. O, ne brini, ostaće se nama samo dok ne bude usvojen. Stvarno? Pomažemo mu da se socijalizuje. Socijalizuje? Znaš, da ga naviknemo da bude okružen ljudima i drugim životinjama. Možda je to tvoj problem, Marta. Možda ti nisi dobro socijalizovana sa mačkama. O, ja sam društvena. Niko nije društveniji od mene. Ja mogu da se slažem sa svima. Mačke su te koje nisu društvene. Moje! Marta! Ne obraćaj pažnju na mog psa. Zašto si toliko protiv ove mace? Nešto u vezi sa njim mi smeta. Ćao za sada. Mislila sam da nikad neće otići. Ne bih mogla da ga tolerišem još sekund ovde. Zašto bi neko ko ima mačku želeo još jednu mačku? To je isto kao da imaš polomljenu nogu i želiš da ti je i ruka polomljena. Priznaj, druže, ja sam glavna, naravno. Vidi ko je došao u posetu. Alice je bila zabrinuta da je usamljeno, pa ga je zato donela u posetu. Moje! Marta! To nije način da se pozdrave gosti. Zašto moraš da budeš tako sebična? Zato! To je moja teritorija. To je moja posuda sa vodom, moja kuhinja, moja kuća, moje dvorište. Ovaj prostor je mesto gde ja živim. To znači da je moja teritorija. Moja. Hvala što si ga donela. Volela bih da je Marta društvenija. Mislim da se sviđa mačetu. Zar ne bi bilo slatko da su postali drugari? To i nije baš moguće. Kada ga Marta ne ignoriše, onda viče na njega. Drskost nekih životinja. Samo zato što su slatke misle da mogu da rade šta žele. Lepo ga pozdravi. Daću mu ja lep pozdrav. Grrrr. Hej, druže, ovo je moja teritorija. Zato beži. Hajde, gubi se. Upozoravam te, mogu da tolerišem mnoge stvari, ali da mačka spava u mojoj stolici, to ne mogu.
Zar ne shvataš? Tolerisati znači da trpiš nešto čak ako ti se ne sviđa. Pa ja neću tolerisati ovo. Ozbiljno mislim, silazi. Odmah. Stvarno si gnjavator. Da li da ponovo definišem toleranciju? Konačno. La la la, ignorišem te. Čekaj, šta to? Hej, ne! Podsjećam te na tvoju mamu, ali... Gledaj, znam da Nelson nije druželjubiv momak, ali stvarno ti ne možeš da Koliko puta treba da ti kažem? Ovo je moja teritorija. Beži! Neki ljudi jednostavno ne mogu da shvate. Vidi, ti si stvarno dobro dete. U nekom drugom svetu možda bi bili ortaci, čak i drugari. Ali stvari su takve kakve su. Stvarno ne mogu da se družim sa tobom. To ne bi bilo u redu. Stvarno me ubijaš. Idi kući. Igraj se sa svojom vrstom. Što radiš? Ne možeš da hodaš po ulici tek tako. Da li znaš nešto? Gledaj, stojiš na uglu i gledaš u oba pravca. Čekaš da nema automobila. Vidiš? Hej, gde si nestao? Mali drugaru? Drugar? Šta sam to uradila? Sada si izgubio i ja sam kriva. Stvarno sam bila nedruštvena. Možemo da budemo drugari. To će biti naša mala tajna. O da, stvarno si žilav. Tako je, uhvati taj rep. Brzo, sakri se, dolazi čopor. Oni su sa velikim predrasudama, ne bi se družili sa mačkom. Da, znam, nova mačka. Grozno. Mali žgoljavac se mota po mojoj teritoriji. Samo neka proba opet. Daću mu ja šta traži. Ne? Bilo ti je nešto na glavi. Sad je nestalo. Šta ćemo raditi? Šta je njegov problem? O ne, baš sam da, idemo do mesere i uzmemo neke besplatne uzorke salame. Mislim da si se dovoljno družio za jedan dan. Šta to radiš? Ništa, samo njuškam stvari. Da li je tačno da mačke spavaju tokom dana i ostaju budne cele noći? Nisam sigurna, morat ćeš da pitaš Alice. Maco, jesi tu? Samo da proverim da li si u redu. Budi pažljiva, nemoj da lutaš ulicom noću. Evo mali, da ti pomognem. Nisam ljubila mačku. Samo sam htela da vidim kakav ukus ima. U redu, ja sam prijatelj sa mačkom. Ti ne znaš ništa o njemu. Imaš predrasude. Da, predrasude. To je kad odlučiš da ti se neko ne sviđa pre nego ga i upoznaš. Ti mu sudiš pre. I ja sam imala predrasude takođe. Ali Skitko, postoje dobre mačke.
Ima i ne tako dobrih mačaka, kao i dobrih pasa i ne tako dobrih pasa. Samo mu daj šansu. Veverice, ne juri koliko hoćeš, nema druženja sa njima. Hej Marta, sviđa mi se što si rekla da ne treba da imamo predrasude, a da sačuvaš to do ujutru. Naravno, izvini. Idi u krevet, igraćemo se opet sutra. Vratit ću se na doručak za tren oka. Samo želim da kažem dobro jutro mom novom prijatelju. Doviđenja, čuvajte ga. Šta se dešava? Mača je upravo usvojena. Misliš? Čekaj, Maco! Ne, stanite! Maco! Čekajte! Maco! Ali nisam stigla da se pozdravim. Zašto sam ga ignorisala? Zašto sam mu rekla da ide? Marta, imam nešto za tebe. Je li mače? Ne, ali je još bolje. Maca! Helen, izgleda baš kao on. Stavi to na mesto gde mogu da ga gledam sve vreme. Da li želiš da ga posjetiš? Stvarno? Alice je zvala njegovu novu porodicu. Rekli su da možeš da ga posjetiš. Hajdemo, Helen, hajdemo odmah. Stvarno? Zar niste zabrinuti šta će reći ostali psi? Šta nas briga šta će reći gomila džukila sa predrasudama. Ništa ne sme da se ispreči između nas i druga. Sladoled. Čitat ću ti priču, Jakey. Plavi mango. Nicholas Mellow je iz kuće izašao kad se čudan tip pored njega pojavio. Plavi mango, plavi mango! Vikao je Genghis McGee. Probajte ih, molim vas, sveži su i besplatni. Nick uze mango, čudna voćka mala. Ali mango nije plav, je li ovo neka šala? Ova voćka je posebna, dolazi sa meseca. Evo, uzmi zalogaj. Pozajmit ću ti svoju kašiku. Hvala, ali ne hvala. Izbor ti nije srećan. Spolja je naboran, a iznutra je tečan. Miriše kao buđav sir ili kao čarape stare. Radije bih jeo žabe iz bare. Radije? Šta je to? Jel to nečije ime? Ne, radije znači da jednu stvar voliš više od druge. Radije ne bih jeo. Genghise McGee, nije za mene ovaj mango plavi. Mogu da ga oljuštim i fini kolač napravim, a od njega mogu i plavi šejk da umutim. Oko divnog manga dići će se buka. Ne govori više, već mi je muka. Ako ne probaš malo, počet ću da vičem. Zadržat ću dah, prestat ću da dišem. Skakat ću naokolo i galamit ću jako, ako ne probaš bar malo. Dobro, dobro, razuman sam, znaš. Probat ću malo, reče Nikolas naš. I siroti Nick sa izrazom užasa proba zalogaj mali i odjednom reče: Hej, gde je poslednja stranica? Marta? Ne gledaj u mene. Jakey, jesi li pojao knjigu? U redu, onda je još uvek ovde negde. Ovo će me izludeti. Ne sećam se kraja. Sigurno ju je on pojao. Trebalo bi da prave sladoled samo sa ukusom plavog manga. Smrdi kao lignja umotana u prljavu čarapu. Lignji i čarapa sa ukusom sladoleda. Masno i ukusno. Misliš, odvratno je, jel tako? Ne, odvratno znači da je nešto bljuckavo. Mislim da bi sočne siraste lignje sa ukusom sladoleda bile ukusne. Ja ću se držati čokoladnog banana splita. Ništa specijalno za mene. Za mene je najbolji ukus jagoda. A ti, Trumane? Koji je tvoj omiljeni ukus sladoleda? Ja nemam omiljeni ukus.
Recimo da stojiš ispred pulta za sladoled. Imaju stotine vrsta sladoleda i ti mi kažeš da ne postoji ni jedan ukus koji ti se sviđa više od drugog. Oni su svi isti za mene. Trumane! Ne misliš da... Ti ne govoriš... Ne voliš sladoled? Ne, ne kažem to. Naravno da ne. Kažem da nikada nisam jeo sladoled. Boing! Ti se šališ? Jesi li upravo rekao boing? Ne šalim se. Skoro sam siguran da mi se ne bi svideo. Ljudi, vidimo se kasnije. Wow, čekaj malo. Kako znaš da ti se neće svidjeti ako nikada nisi probao? Pa nikada nisam ispustio čekić na nogu, ali sam siguran da mi se to ne bi svidelo. U pravu je. Ne, nije u pravu, to nema nikakvog smisla. Kasnim na večeru, vidimo se društvo kasnije. Nemoj da koristiš svoju logiku na meni, neće ti uspeti. Imaš predrasude. Tada! To samo nije prirodno. Ovo treba da bude koloseum. Šta nije u redu? Dete ne bi trebalo da ne voli sladoled. Alice, to je Truman. On je protiv mnogih stvari. Ali sladoled, to je baš čudno. Alice, Italija, tvoj je izveštaj do ponedeljka. Idem da završim sa ovim. Halo? Ono je bila šala, Trumane. Prešao si me, Shvatila sam. Ti sada verovatno jedeš veliku porciju sladoleda. Ne. Kako da znam da ono nisi rekao tek tako? Mama, tata, da li ja jedem sladoled? Ne. Vidiš? Ali zašto ga samo ne probaš? Mislim da mi se ne bi dopao. Izvini, Alice, moram da završim sa večerom. Nešto se čudno dešava sa Trumanom? Čudno? Kao šta? Ne znam, kao... Možda je jeo sladoled kao beba i buba je izašla iz njega. Odvratno. Ali kako je buba ušla u sladoled? Možda je neko stavio lažnu bubu da bi imao ceo sladoled za sebe. Marta, ti si genije. Kupiti lažnu bubu. Hvala. A sada, da li bi neko bacio ovaj štap? Ja ću. Spremna? Apo! Italija je zemlja u Evropi. U Italiji sladoled zovu gelato. Gelato ima odličan ukus, ali ako vam je izbor da ga nikada ne probate jer imate predrasudu o sladoledu, nikada nećete saznati. Alice neće odustati od ovoga. Sladoled je tako dobar. Sve je to Trumanova krivica. Trumanova krivica? Kako mogu da mislim o malim stvarima kao što je Italija kada mi pravi problem stoji pred nosem? Alice, zaboravi na to. To je Trumanov izbor, znači on je protiv sladoleda. Nije to tako velika stvar. Nije velika stvar. Kako možeš da kažeš to? Zar nam roditelji nisu uvek govorili treba da probaš nešto pre nego što kažeš da ti se ne sviđa? Ali oni obično ne kažu to. Osim ako su vrlo dobri roditelji. Nije stvar u sladoledu, stvar je principa. On je uskogrud. Uskogrud? Da, uskogrud. Kada zacrtaš nešto u svojoj glavi, ne znajući ništa više o tome, to je uskogrudost. Zdravo svima. Zdravo, Trumane. Izvini, ali ovaj sto je samo za ljude koji su probali nešto pre nego što su odlučili da to ne vole. Možeš li da ponoviš to? Šta je sa Alice? Da, sladoled. Ovo nikad neće prestati. Možeš li da zamisliš kako će tek biti? Trumane, jedi! Jedi! Dang! Da preduzmemo nešto, brzo! Znam! Halo? Alice, brzo, izađi napolje. On radi to, on jede sladoled. Alice? Njam, volim ovaj sladoled, ali ne mislim da ću ga jesti ponovo. Ja ću ga uzeti. Ne, On želi da pojede ceo sam, zar ne, Trumane? ne možeš da probaš. Kako to da se ne topi? Alice, poznati hokej igrač. Zgnječeni krompir. Zgnječili su krompir.
Dobar pokušaj. Rekao sam vam da neće uspeti. Možda i Alice u pravu. Posle svega to je samo sladoled. Uzmi samo mali zalogaj. Čak ako je i odvratno, možeš reći da si probao. Ne mogu. To bi bilo prihvatanje uticaja vršnjaka. Vršnjaci? Mi te pitamo da probaš nešto, a ne da posmatraš. Ne, vršnjak je neko istih godina. Vi drugari ste moji vršnjaci. I vi ste pokušavali da me naterate da uradim nešto što nisam želeo. To je pritisak. A šta ako je to bio samo mali, najmanji pritisak? A? To bi i dalje bio pritisak vršnjaka. Nije stvar u sladoledu, stvar je principa. Oboje su tako tvrdoglavi. Šta ćemo? Mislim da imam ideju. Ali treba će mi tvoja pomoć. Zdravo, Helen, kako... O, vidi ko je ovde. Tvoj uskogrudi prijatelj. Javi mi kad ode kući. Hej, našao sam posljednju stranu plavog manga. O, odlično. Hajde da čitamo naglas. Biće to dobra lekcija za nekoga. I tako jadan Nik sa prestravljenim izgledom uzima malu kašiku i odjednom kaže: Žao mi je, Mengise, iako si mi drug, ali tvoj mango plavi za mene nije onaj pravi? Pa, kaže da je u redu ako prijatelji ne vole uvek iste stvari. Da, tako kaže, baš u knjizi. Nešto smrdi na ribu, a to nije plavi mango. Trumane, nije me briga ako nikad ne jedeš sladoled. To je tvoj izbor, ali samo želim da kažem, ako ga ne probaš, ne znaš šta propuštaš. O, i usput, izgledalo je vrlo dobro, ali sledeći put kada pravite lažnu knjigu ne koristite kredu, ostavlja trag na ruci. Rekao sam ti da treba da koristimo kreon. Mislila sam da izgleda dobro. U svakom slučaju, barem će Alice odustati od njega. Jel tako, Trumane? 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 Šta? Jedeš sladoled? Aha. Ali mislio sam da ti misliš da je to odvratno. Nikad to nisam rekao. Ja nisam protiv sladoleda. Ja sam protiv pritiska vršnjaka. A? Vi niste pokušavali da me naterate da ga jedem. Dakle, izbor je bio moj. Pa? Kako je? Trumane, samo želim da ti kažem da ti se divim jer si odoleo pritisku vršnjaka. Hvala, Marta. I od sada, ako postoji neka hrana koju ne želite da jedete, samo mi kažite, ješću za vas. To se zove pravi prijatelj. Za Minimax kanal obradio studio Klarion po narudžbi IV agenture.